večer, draga deco! Pa vi ste došli na pravi kanal koji se zove The Magical Place ili Magično mesto. Ja se nadam da će vam se svidjeti večerašnja bajka, a do tada molim vas lajkujte i pretplatite se kako biste uvek pratili nove misterije i bajke. Pa mi to imamo misteriju na farmi. Da li ste spremni? Pa tu, ja čujem nekog, pa to je mali Vili. Imamo veliki problem, pomozite. Šta je bilo, Vili? Pa imamo problem, nestale su sve šargarepe iz bašte. Kako to misliš nestale? Pa to je strašno. Ne, Pa to je strašno. da, moramo brzo da idemo do mačka istražitelja, mačka detektiva. On je jedini koji može da reši ovu misteriju. Vidimo se, Srećno, Vili, srećno. Hej, ja sam mačak detektiv i rešavam svaki problem dok večera počne. Pa ja tu imam nekog gosta. Ćao, Vili. Ćao. Molim te, pomozi mi detektivu. Šta je bilo, Vilijame? Pa imamo veliki problem. Nestale su šargarepe sa farme. Pa to je strašno. Ja ću tebi rado da pomognem. Pa ja to vidim Zeku. Zeka je krenuo na put oko sveta i nosi korpu. Vidim, on ima korpu sa šargarepama. Moramo brzo za njim. Idemo. Mislim da će nam trebati avion u ovom slučaju. Hajde, idemo. Pa ovo je tako daleko. I evo nas u Parizu. Wow, Pariz je tako lep grad, ali čekaj, poenta da nađemo šargarepe. Da li ih vidiš? Da li vidiš Zeku? Zeku ne vidim, ali vidim šargarepe. Skoči, idemo. Jej, pa mi smo našli šargarepe. Hajde da proverimo da li imamo tačan broj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10 šargarepi. Jej! Slučaj šargarepica je rešen. Uhu! Gde ću sada? Idem na novu avanturu. Jao! Gde će Zeka, draga deco? Šta mislite? Zeka stalno putuje po celom svetu. Šta mislite, u koju zemlju će da ode u našoj sledećoj priči? Pa ja se nadam da ćete ponovo doći na moj kanal i da zajedno pronađemo Zeku u nekoj drugoj zemlji. A do tada, ako ste uživali u ovom videu, lajkujte i pretplatite se na moj kanal The Magical Place i vidimo se uskoro. Lepo spavajte. Ćao!